Neuspeh strategije NATO-a u ukrajinskom i drugim sukobima dovodi do rascepa u alijansi, ocenio je profesor Američkog univerziteta Harvard Stephen Walt. U članku napisanom za Foreign Policy upozorio je da su male šanse da se sukob u Ukrajini završi trijumfom NATO alijanse. S obzirom na neuspeh NATO-a, može se razumeti zašto su sumnje u kredibilitet Severnoatlantskog bloka porasle usled pogoršanja bezbednosne situacije u Evropi. Još se interesi Evrope i Sjedinjenih država postepeno razilaze, a to će svakako uticati i na NATO, smatra profesor Walt. On je u istom autorskom tekstu zaključio, jedino je pitanje koliko će se taj proces brzo odvijati i dokle će otići. Zato uživajte u 75. godišnjici alijanse, ali nemojte previše ozbiljno shvatati glasne izjave o transatlantskoj solidarnosti. Pesimizam je zahvatio i poznatog nemačkog vojnog eksperta Julijana Repkea, koji piše za dnevni list Bild. Ovog kijevskom režimu više nego naklonjenog rusofoba uznemirili su snimci raketnih udara po vojnoj fabrici Artyom u Kijevu. Objasnio je zašto. Kao što sam i očekivao, protivvazdušna odbrana Kijeva više faktički ne postoji. Nije samo jedna ruska raketa probila PVO štit ukrajinske prestonice koji čine sistemi Patriot, Iris-T i drugi. Prošlo ih je najmanje 10. Ili Kijev više nema raketa, ili su sami sistemi PVO postali ruske mete. U svakom slučaju, ovo je katastrofa, zaključuje Repke.